Ja se zovem Tanja. Volim da vezem, radim stonjake, radim posteljinu. Onda radim jastuće i tak pomognem mami, operem sudove, usisam i volim da se zanimam. Zovem se Bojana Đuran. Mama sam Tanjina, sekretar sam za Vojvodinu mentalno nedovoljno razvijene omladine. Pa znaš kako, bilo smo malo zatečene, jer ne znaš odakle mi virus vlada. Gde ga možeš zakačiti, gde ne možeš. Ja sam u tim godinama gde sam morala da budem, da se pridržavam. Nisam izlazila, Tanja je bila tu koja je išla do prodavnice, normalno nosila masku, rukavice, donosila ono što je bilo mleko, kava, hleb, glavne namirnice, a drugo me je zet služio i čerka. Ali mi je super došlo, iskreno da ti kažem. Em sam uštedila, em smo stan sredili, izbacili stvari, njoj sredili. Baš mi je drago bilo što je prihvatila da hoće da je se sredi sa. Nosim masku, idem do radnje, kupim to što treba. Tamo mi radi drugarica u Ideji Univeru. Ja tamo pomognem, ja kući usisam, obrišem prašinu, pomognem mami. Mama ne sme teško, zašto je operisana. Ja moram biti pored nje. A ona mene sluša, kad njema kod mene trte mrte, kod mene sve radi se. Pa iskreno da ti kažem, ništa mi nije bilo teško. Ako si normalan, čuvaš sebe i štitiš se, jel? Baš zato što ne znaš odakle i kako dolazi. Treba nositi maske redovno, a zato što ljudi ne nose, to sam videla. Ja sam njima rekla morate nositi maske, zato što svugde vladaju viruse. Ona je i tako dete. Ako vidi stariju gospođu ili ne znam, hoće da pomogne i da... Danas je bila komšinica pre vas tu. Ajde, Tanja operisala je slepo crevo, pa do prvog sprata je donela stvari, onda je ona otišla gore na četvrti sprat, pa je odnela. Mislim, takav je tip, kako da kažem. Ja sam samo kuvala kafu i pomola komšinica. Zato što komšinica jedna slabo, ima slabu kičmu, nepokretna je, a ja volim da je pomognem svima koji imaju svaki slučaj i onda pomognem i kuvam i kafu, posrbam kafu, kuvam, postavim tanjire, premam šolje, sve radi. Pomažem mami, sređujem u podrume. Ja volim boravak, to mi se jako svidjelo. Mi tamo i crtamo, radimo suncokret, pa bojimo, prodajemo po evrima naših radova. E sad treba da vidim u koliko to sati to traje, koliko će to završiti. Treba da vidim sa Kaćom, ja volim da Kaću da pomognem. Kaća je jako divna devojka. U boravku pravimo sladoleda, mi tamo mutimo, imamo miksera i ja volim da pravim. Ja sam radila sa onom jednom tetom koja priča mađarski, engleski. Vodila je Kaća sa rukama. Ja sam s njom dogovorila i ja sam njima pokazala kako ja radim i radim sa tačkama. Ona ide, sad se druže i izlazi, kako da kažem. Ode do dečka, vrati se, dečko dođe ovdje. Idem kod dečka u Srbobranu. Ja sam mojim dragim svugde i imam Ankicu, hvala Bogu, imam sekravu, hvala Bogu. I ja sam se toliko nenadila i pomogla tamo šljive, uljuštila i tamo pravimo džemove, pravimo pite, pravimo kolače, on ima škuglice. Čuje se ona telefonom sa drugaricama i uvek ona tu ima nešto radi. Kod nje nije u praznom hodu uopšte. Pa znaš šta, promenulo se normalno. Nismo trošili više nego što uobičajeno. Tako da, čak smo i otišli i u Rujce, bili smo nedelju dana.
u banji, to nam je ušteda jedna. To je korona, uvek tako traje i nikad ne znam kad ćemo skinuti, kad ćemo to proći da mi ne nosimo masku.